Avio park i ovog leta ima široku, bogatu, kako god reći, ponudu, kako za one najmlađe, tako i za starije, počev od igraonica, dobrih prodavnica, dobrih butika, kafića, restorana, tako da svi koji dođu ovde mogu pronaći i za sebe i za druge ponešto. A mi ćemo sada da lagano prošetemo i da vidimo šta to naši sugrađani rade, da li su bili na odmoru, šta rade kada su u avio parku i ako nisu bili na odmoru, gde planiraju da ga provedu. Ajmo. Idemo u Dis. A kažete mi, dolazite ovde nekada u kafići i restorane? Pa u onaj pre, kako se zove, Ultra kafe. A kažete mi, da li idete možda na neki odmor ili ste već bili? Pa ne, ja ne živim tu. Ja sam tu na odmor. Kažete mi, kako provodite današnji dan ovde? Pa lipo. Koji vam je program? Ništa posebno. Malo s detetom. Da li često dolazite u avi park? Pa šta znači često? Jednom nedeljno možda, eto, ajde. Da li posećujete neke restorane i kafiće ovde? Pa ne baš, ne. Uglavnom šetamo malo po prodavnici ako treba nešto da se kupi. Kako provodiš dan u avio parku? Uživam sa porodicom, uglavnom svaki dan i to je to. Kaži mi, bio si negde na odmoru ili ideš? Idem tek. Gde ideš? U Tursku. I kaži mi, kako ćeš provesti tamo odmor? Koji je plan i program? Plan i program, odmaranje i to je to. Trudit ćemo se koliko god možemo da se odmorimo i... To je to. Šta preporučuješ našim sugrađanima po pitanju i odmora i avio parka? Pa preporučujem prijatnu šetnju, pogodnosti za decu, od igraonicu, za roditelje i tako, markete i ostalo. Lepo, sa unucima. Da li ovde često dolazite? Da, redovno. Da li posećujete restorane i kafiće? E, to ne, to je za baku, malo previše. A kažete mi, kako se raslađujete ovih dana? Po sladoledi i tako. Ili jete negde na odmor, jeste bili? Ne, to krajem augusta. Ok, šta bi preporučili našim gledalcima, sugrađanima po pitanju i avio parka i odmora? Pa, da redovno dolaze, da posećuju, da uživaju. Kako provodiš vreme ovde? Pa, šetajući sa porodicom i odlazići negde na kafu. Kada pričamo o toj kafi, kako se raslađuješ ovih dana? Samo hladno zrenjaninsko pivo. A da li planiraš neki odmor ili si možda već bio? Pa ne, pošto imamo malu bebu, tako da je ovo leto za nas opredeljeno za kod kuće. I u avio parku, jel? Pa ne, ovdje je super za šetnju, a ima i dosta prodavnica. Dobra stvar za Zrenjanin. Pa lepo, malo pazari, malo šetam. Neki kafić, restoran? Ne, volim da sednem pored fontane i da čitam novine ili da prosto posmatram. A kada ovdje dođete, šta najčešće kupujete? Pa najčešće kupujem kozmetiku ili prehranu u Disu. A kako planirate da provedete godišnji odmor ili ste ga možda već proveli? Već sam ga provela, malo sam posećivala Srbiju, bili smo u nekoliko banja, Kraljevu, Svrnjačkoj banji, Resavskoj pećini i tako. Bilo. Šta biste onda preporučili našim gledalcima po pitanju i odmora i avio parka? Da dođu ovde, da se opuštaju, ako ne, da odu da obilaze Srbiju, Srbija je jako lepa, ima šta da se vidi. Lepo nam je, evo došli smo u bioskop, gledali smo Kralj lavova, ćerka je oduševljena, tako da dugo smo već ovde, obišli smo sve prodavnice, malo nešto šopingovali i tako, lepo. A kada ovde dođete, da li posetite neki restoran, kafić? Pa da, bili smo u Kovač, da, tu smo nešto ručkali, bilo je baš fino, baš lepo. A šta najčešće kupujete ovde kada ste u avio parku? Pa mi volimo New Yorker, imam još jednu stariju ćerku, tako da one najčešće dolaze ovde, da, pošto smo iz Kikinde i onda to Kikinde nema i najčešće se zadrže H&M New Yorker. A što u stvari preporučujete našim gledalcima po pitanju avio parka? Pa svakako da preporučujem da dođu, lepo je, prijatno je, prodavci su ljubazni, uglavnom u kafiću isto, pozitivna atmosfera. Preporučujem da dođe. Protekli vikend bio je u znaku igara bez granica, a to je za one najmlađe bio pravi spektakl. E, sada već 10. avgusta ovde u avio parku očekuje vas škola košarke, tako da svi ljubitelji košarke mogu doći ovde u avio park da nauče nešto novo, da vide kako se to radi od onih pravih profesionalaca, naravno da nauče nešto, a za sve one koji možda i nisu toliko ljubitelji sporta, neka dođu u avio park, neka prošetaju, neka vide šta ovde ima da se kupi, da se možda nešto pojede i popije. U svakom slučaju, avio park pun pogodak. Dakle, 10. avgust, škola košarke u avio parku.